Nemojmo se žalostiti kada nas drugi kleveću. Postoje samo dva povoda da se hrišćanin žalosti. Kada on sam prognevi Boga ili kada isto to učini njegov bližnji. Ne treba zato da se plaši i drhti onaj ko trpi nepravdu, već onaj ko nepravdu drugome nanosi, zato što prvi nema nikakvu odgovornost za nepravdu koja mu je nanesena, a drugi snosi svu odgovornost za nepravdu koju je naneo drugome. Opasnost dakle preti drugima, a ne prvima. Neka se oni koji čuju da se o njima rđavo govori ne žaloste, jer se od njih neće tražiti odgovor za rđave reči koje su o njima govorili drugi. Naprotiv, treba da se boje i da drhte oni koji govore rđave reči o drugima, jer će zbog toga odgovarati na strašnom sudu. Nećemo se zato žalostiti kada čujemo da nas kleveću, već treba da se žalostimo koliko su drugi u pravu kada rđavo govore o nama. Ako živimo poročno, najnesrećniji smo zbog toga od svih ljudi, makar nas niko za to i ne osuđivao. I obrnuto, ukoliko živimo u revnovanju za vrlinu, bit ćemo srećniji od svih ljudi, makar čitav svet govorio rđavo o nama. Ukoliko je naša duša u dobrom duhovnom stanju, svakda ćemo prebivati u tihom pristaništu, makar nas odasvuda skoljivale bezbrojne bure. I obrnuto, kada duhovno stanje naše duše nije dobro, nalazit ćemo se u položaju ništa boljem od onoga u kome se nalaze oni koji trpe brodolom, makar pritom živeli u najpogodnijim mogućim okolnostima.